Zdravo vi gledate i slušate Telkast. Moje ime je Minja Miletić, a naš gost je doktor Dejan Antonić, doktor estetske i anti-aging medicine i sa njim ćemo razgovarati kako savremene tehnologije utiču ne samo na razvoj medicine, već kako i recimo društvene mreže posiču sve nas da izgledamo lepše i mlađe i gde je zapravo tu granica. Dejan, zdravo i hvala ti što govoriš za Telkast. Zdravo, Minja. Uh, pa evo, uh, taj način gledanja lepote i pojam lepote, često se govori o tome i to je često i verovatno i tema i ti o tome pričaš, ali ono što me zanima kada pričamo o pojmu lepote, recimo, uh, koja je razlika danas, 2024. kada pričamo o pojmu lepote, a kako je to bilo pre, ne tako davno, 10-15 godina recimo? Da, pa mogu da govorim o tom nekom periodu 15 godina unazad, kako je to bilo kada sam ja počeo da se bavim estetskom i anti-aging medicinom, odnosno da učim i da se usavršavam u tom pravcu medicine i kako je danas. Promenilo se dosta toga ne samo u smislu želja pacijenata, nego i u samom tom kontekstu šta savremena estetska medicina danas može da ponudi pacijentima u odnosu na ono što smo mi lekari koji smo radili tu medicinu mogli da im ponudimo 2005. ili 2008. godine. Tako da su tu promene i, i na strani pacijenata u smislu njihovih želja, ali i na strani onoga što uh, lekari koji se bave ovo medicinom mogu danas da da ponudi. Spoj toga u stvari mm -hmm. daje tu promenu koju možemo da primetimo kad je ova medicina u pitanju. I evo, imamo sa, sasvim dovoljno vremena da upravo o tome pričamo, ali pre nego što počnemo o tome, mene zanima kako si se ti odlučio da se baviš baš anti-agingom? Šta je tebe motivisalo? Pa uh, više stvari, ali da kažem, glavna, glavni negde je vodič moj u izboru uh, oblasti medicine kojom ću se baviti je Bila želja da ne budem svakodnevno u susretu sa teškim stvarima, teškim bolestima. Kad sam završio medicinu 97. godine u Beogradu, prvi posao koji sam dobio je bio na Institutu za majku i dete. Tako da sam tamo imao priliku i naravno to je bila moja želja. Prva moja želja je bila I pediatrija da, i ostvarila mi se još u toku tih uh, kasnijih fakultetskih dana na nekim poslednjim godinama studija uh, sa profesorima sa instituta za majku i dete sam radio neke naučne radove koje smo posle i objavljivali i prikazivali na kongresima i dobio sam priliku da počnem da radim. Tu sam se susreo sa jednom po meni možda najtežom granom medicina, a to je dečija hemato Proveo sam nekih šest meseci tu i shvatio da se noćima budim sanjajući bolesnu decu i shvatio negde da ne mogu ja sa svojim mentalnim sklopom da se izborim u stvari sa, sa tom vrstom medicine. Onda je polako taj moj profesionalni put išao u nekim drugim pravcima, radio sam i na Vojno-medicinskoj akademiji dve godine, dobio priliku tamo da gledam pre svega učim i usavršavam se uz u tom trenutku najbolje stručnjake iz iz raznih oblasti medicine i interne kardiologije fizikalne a onda me profesionalni put odveo u jednom sasvim drugom pravcu, a to je bila farmaceutska industrija. To su bile neke godine a, ne baš sjajne za za lekare u, u našoj no. zemlji. Tako da sam jedan period svog profesionalnog života proveo u tom segmentu, radeći za kao a, medicinski stručnjak a, za farmaceutsku industriju i kroz tu priču sam polako upoznao, čuo, sreo kolege u inostranstvu koje su spominjale anti-aging medicinu. To je ovde zaista kod nas bilo u nekim začecima, možda su prvi neki koraci estetske i anti-aging medicine ovde bili početkom 2000-ih, a ja sam svoje neke prve kontakte sa ovom medicinom imao 2005. -te. Moje lično usavršavanje sam počeo od 2008. na Američkoj akademiji za estetsku medicinu. Mm -hmm. Eto, tako, Dobro, tako, da, tako kratka, me nekako... Da, kratka biografija, ali vidiš, imao si i radio si u farmaceutskoj toj industriji, a, a upravo ja kada sam diplomirala januara 2007. A, zaista su to bile teške godine za za lekare, za početnike, zato što nije bilo posla i veliki broj mojih kolega se upravo zaposlilo u farmaceutskim kućama, jer prosto nisu mogli da nađu u, u to vreme uh, posao, verovatno da, da ja nisam radila na televiziji, možda bi i to bio moj, moj da, put da, negde. Pravcu, da, da, da. Ali, uh, uh, hoću da te pitam i ovo, dakle, jesu li se i menjali uh, ti uh, trendovi lepote za ovih, eto, u tom periodu od 15 godina? Uh, menjaju se stalno, ne mogu baš da kažem svakodnevno, Dobro. ali na, na, u nekim periodima od par godina možemo da vidimo da se ti uh, ideali lepote menjaju. I ako vratimo malo film, ali onaj klasičan film na 50. godine prošlog veka možemo vidjeti da su te uh, i, i žene i muškarci koji su predstavljali simbole lepote potpuno drugačiji od onoga što danas smatramo lepom ženom i lepim muškarcem. Tako da ne znam da li je to trend ili prosto evolucija i, i psihološka i fizička lju, ljudske vrste uh, vodi ka tome da se ti ideali šta je lepo menjaju mislim da uh, stalno jedno lepo dosadi ljudskom oku mm -hmm. i da prosto ljudsko oko traži tu promenu da, pa, A da, onda če... naravno mi pratimo yes. tu želju da. ovaj, ljudskog oka da budemo drugačije lepi. A šta je za tebe lepo? Dakle, kada pričamo o lepoti, sad naravno to, o tome ne treba da nastavljati, da. Priljati, svako im vratno ima... Svoju o, neku kis, sliku. Jeste, da, ali govorimo o ženama generalno, na primjer, u 20. 30. 50. 60. godin, preskočila sam 40. <laughs> to je univerzalna <laughs> da, lepota, da. 40. 40. Da. Dobro. 40. Da. Da. 40. Da. 40. Da. 40. Da. 40. Da. 40. Da javio da, da su 80-te nove 40-te. Tako da u stvari da, tako da u stvari delimo sa dva. <laughs> delimo sa dva. <laughs> tu smo Dobre, znači, ja u smo teenage, 20, teenage ja sam, da, period, da. Da, da. I, o, dakle šta je koliko tu treba da vodimo računa da žena u zrelim godinama treba da, da lepo izgleda za svoje godine, ali ne da, da izgleda kao da ima 20 godina. Da, tu sad da, da, da s godinama i životnim i profesionalnim sam negde Ja naučio i da kažem razvio svoju neku formulu matematičku, pošto kad podvučemo crtu u životu nam se mnogo toga svodi na na matematiku, pa i u estetskoj medicini, da uh, sve može da bude lepše, a da izgleda dobro i prirodno ako smo u nekom opsegu plus minus 10%, znači možemo da izgledamo za nijansu mlađe, možemo da izgledamo uh, nešto lepše od onoga što na što nam je priroda i genetika što su nam dali, ali to ne treba da bude neko veće odstupanje od tog nekog procenta. Kažem, to je neka moja statistika gledajući različite i fizionomije lica i različita godišta, to što si spomenula minja 20. 30. 40. 50. Ne može da se izgleda prirodno, a živimo u vremenu kada svi pričamo o prirodnoj lepoti i prirodnom izgledu, ne može biti prirodno da neko sa 50 izgleda kao da ima 20 ili 30. Ali može to da bude lepo ako uzmemo tu moju formulu Dobro. minus -10% uh -huh. da po, prolepšamo za 10% i ublažimo te znake starosti za nekih desetak posto. Ali... I to je neki opseq koji pacijenti treba da da imaju u glavi kada dođu kod svog lekara. Da, ali sigurno ne razmišljaju svi tako i sigurna sam da ima žena koje žele da izgledaju ne manje ili bolje 10%, već žele da izgledaju onako... 50% 50%, <laughs> 50%. Da uh, Sad zašto je to tako? Da li smo mi sada opet pod uticajem svih ovih društvenih mreža Pa onda to gledaš svaki dan i sve te celebrity ličnosti koje izgledaju, koje imaju žene od 50 godina, ali pod uticajem i, i filtera i, i svetla i kamere, one izgledaju zaista fenomenalno. I onda se nama učini da mi možemo tako da izgledamo. Da je to da, dostižemo. da je to da. Pa u, u dobroj meri, uh, naravno da je uti, uticaj i društvenih mreža i generalno digitalnih medija danas veliki, pošto su informacije postale mnogo dostupnije uh, svima i i sama ta laka i brza dostupnost informacija kako evo jedan primer Jennifer Lopez izgleda danas kako izgledala pre godinu dana ili 10 godina može da zbuni nekog neupućenog posmatrača ali i vrlo često se desi da da posebno ženske pa, ženska populacija odnosno pacijentkinje dođu sa veći jasno izgrađenim slikama kako one treba i žele i i mogu da izgledaju Dođu jer kod ako tebe. dođu kod mene ili I, kod mojih kolega. Dobro, da da, da i šta im ti kažeš? Uh -huh. Pa mislim te, da je tu prema. uloga lekara jako važna da prvo da im kažemo da su sve te slike koje vidimo na na u medijima, pre svega na na društvenim mrežama, da vrlo često u, u 99% situacija isfiltrirane, da su jako dugo rađene da bi bile objavljene i da sam siguran negde da kada bismo videli malo prespomenutu J-Law ne izgleda, ona verovatno izgleda lepo, nisam imao priliku da, da vidim uživo, ali nije to tako savršeno kao što nam se predstavlja na, na društvenim mrežama i kroz sam taj razgovor sa pacijentima pokušavam negde da njihova očekivanja približim onome što je realno, a to realno se razlikuje u zavisnosti od toga da li pričamo o nehiruškim ili hiruškim procedurama moderne estetske i anti-aging medicine. I, I kada si pitala Minja na, na početku ovog razgovora da li se dešava da, da žene dođu sa nerealnim očekivanjima, da, nije toliko često i imam utisak da kako godine prolaze, žene su sve realnije, I sve se više okreću toj nekoj priči, ne želim da se vidi neka dramatična promena, ali želim da izgledam najbolje za svoje godine. Šta je to što vi, doktore, možete da, da uradite? Ima i onih ekstremnih slučajeva kada pacijentkinja sa 50 godina... Želi da izgleda kao da ima 20, ali tu je već u podlozi i neka psihološka problematika. Obično emotivne prirode. O, obično emotivne da. prirode, da. <laughs> I tu doktor mora da bude i dobar psiholog. E, pa to. Da objasni toj pacijentkinji da... Um, se određeni emotivni gubitak ne desi zbog toga što nemamo usne ili oči ili jagodice kao Jennifer Lopez. Da nije to razlog. Da, da obično. nije to razlog. I, te poslušaju? Ti to kažu da da jasno mi je ili kažu u redu ja idem kod nekog drugog koji će da mi uradi. Ve, većina posluša. A većina posluša. Verovatno to sad zavisi i od profila pacijenata koji se odlučuju da dođu kod mene u ordinaciju. Većina mojih pacijentkinja posle kraćeg ili dužeg razgovora prihvati taj neki savet da a, sve što radimo držimo u nekim a, okvirima a, prirodne anatomije koju, koju imamo na, na sebi i, i fizionomije lica i da i ako želimo da postignemo neke možda uh, krupnije promene u izgledu da damo sebi rok od godinu, dve jer će onda ta promena biti manje primetna ako idemo korak po korak i ako poštojemo taj neki vremenski period da pre svega okolina ne primeti da smo nešto dramatično promenili na sebi Ali Dene moram da te pitam i ovo opet postoji ta utisak da žene kao da idu kod istog hirurga, pa sve izgledaju isto, sad hajde mi to bi jasni šta nam se tu dešava. Dakle zašto imamo prenaglašene usne, prenaglašene jagodice, sve su pre zategnute, dakle sve izgledaju isto. Sad je moderno, ne znam da, da žena ima oči kao mačka, da, da, pa onda sve idu i žele da imaju takve oči na primjer. Opet je tu naravno veliki uticaj i društvenih mreža i i medija danas, ali moram da kažem da je tu po meni Uh, glavna, glavni deo krivice u stvari na lekarima. Uh, kao i u bilo kom poslu, u poslu novinara, vi možete da imate utisak da su sve emisije isto, na isti način vođene, da su teme ponavljajuće, jer su aktuelne, ali uvek imate i novinara i televizijsku emisiju koja daje jednu specifičnu težinu i uh, iskače malo iz tog, klišeja nametnutih društvenih tema. Vrlo slično je i u, i u estetskoj anti-aging medicini, mislim da je uloga lekara tu da ne upadne u kliše, da ne, ne prihvati istu tehniku, isti način primene od određenih materijala i procedura za svako lice jer to prosto vodi u u tu priču da onda žene na ulici izgledaju isto tako da je po meni jedini način da izbegnemo to da nam žene izgledaju kao da su sišle sa neke serijske trake za za proizvodnju lica da lekar u stvari svakom pacijentu pristupi individualno i dobro proceni i psihologiju. To je u stvari nešto što ja na na što obraćam jako mnogo pažnje, taj razgovor sa pacijentom. Jer ne možete vi Keta ili isti oblik usana uraditi nekome čija je profesija estradna umetnica i nekome ko dođe kod mene kao što sam pre par dana imao pacijentkinju i, i pacijentkinju i kaže doktore znate ja sam učiteljica i molim vas vodite računa e, različiti su i ciljevi i motivi i, pa i poroku kako želimo i poruku da utiču ta osoba žena pacijentkinja ja kao lekar kroz to što uradim želim da prenesem mm. tako da je vrlo važno obaviti razgovori jedan jedno od obaveznih pitanja u tom razgovoru jeste i čime se bavite to uh, to meni daje pravac razmišljanja šta u stvari možemo da, u, u, o čemu možemo ta pacijentkinja i ja da razmišljamo kao ideje. Naravno, da, imate vi i ovaj estradne umetnice koje žele da izgledaju kao učiteljice i, i obrnuto, ali ovaj tu je opet uloga lekara da proceni gde je granica. E sad, pričamo o tom o, o, negovanju i estetskoj anti-aging medicini, ali volala bi da se dotaknu i te regenerativne medicine. Ko, de, kako se, tu stojimo? Hm? tu je minja najveća promena. Ono što smo na početku pitali kako se menjaju trendovi u poslednjih 10-15 godina. Sve je počelo kad je estetska i anti-aging medicina pre recimo, mogu slobodno da kažem, 30. godina. 90. godina prošlog veka se počelo sa primenom botulinom toksina i to potpuno slučajno jedan bračni par, dermatolog i oftalmolog su, u stvari oftalmolog, žena koja je oftalmolog, je za lečenje strabizma, odnosno poremećaja položaja i mišićne aktivnosti očnih jabučica, primenila botoks kod nekih svojih pacijenata da bi mišiće koji su pre naglašeno aktivni i vuku oko na jednu stranu oslabila i primetila da ti pacijenti više nemaju bore oko očiju. E onda je njen suprug, dermatolog, rekao čekaj da vidimo kako to možemo da primenimo u, u, u dermatologiji i počelo je to 90. godina prošlog veka, a onda su tadašnje velike zvezde, Madonna i, i ljudi koji su u tom momentu bili na vrhuncu svoje popularnosti, naravno, počeli da primenjuju sve to. Od tada do danas, botoks je i dalje tu, naravno, ali sve više anti-aging medicina ide u tom regenerativnom pravcu. I šta znači regenerativna medicina danas? Primena onih materijala i tehnologija koje će da izvuku maksimum iz našeg a, regenerativnog potencijala, regenerativnog potencijala naše kože. Jer mi od momenta rođenja imamo, a, Minja ti si završila medicinu, pa znaš, u, u našem genetskom materijalu, genetskom zapisu imamo dezoksiribonukleinsku kiselinu i ribonukleinsku kiselinu od kojih jedna nosi reparativnu ulogu, takozvana regenerativna reparativna ribonukleinska kiselina. I ona radi i regeneriše naše telo dok smo mladi odlično, ne, još uvek je u punom kapacitetu da sve to što nas bombarduje s polja od detinjstva pa do starosti, ta regenerativna reparativna uh, genetska uh, materija uh, obnavlja i sprečava velika oštećenja. Kako starimo, njena funkcija slabi. Ona se prosto troši i uloga regenerativne medicine je danas da što duže e, sačuvamo funkciju reparativne e, ribonukleinske kiseline odnosno naše genetskog da, materijala. Možete ja razumem, ali sad oni poslušaju e, ovo. Možda me nisu razumeli, ali ono, da, da kažem... Hajde malo da, da to pojednostavimo. Da, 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 da pojednostavimo priču. Znači, regenerativna anti-aging medicina, želi da iskoristi ono što nosimo u sebi da bi smo sporije starili. Dobro, da daj mi pro... primer. Hajde mi daj primer pa kako evo, kako to... Evo dakle... jedan primer uh, na koži lica. Dobro. Prosto to nam je tema o kojoj danas pričamo. Koža lica, koža tela. Danas postoje materijali sa kojima možemo da prenosimo signale Znači, bukvalno jedan digitalni nivo na ćelijskom nivou. Postoje materijali koji se zovu egzozomi, kojem, koji prenose informacije od ćelije na drugu ćeliju. A, između, znači to, ta, to funkcionisanje na, na nivou ćelija kože. U te egzozome mi možemo da ubacimo poruku ponašaj se mlađe. I da recimo, injektovanjem tih materijala Uh, prenesemo poruku ćelijama naše kože koje proizvode kolagen. Nemoj da se ponašaš kao da ti je 40 godina kao da si se umorila, nego ajde sad kreni proizvodi taj kolagen, jer osnovni razlog starenja kože jeste pad proizvodnje kolagena. I sve te regenerativne procedure koje danas koristimo u estetskoj medicini se u stvari svode na to da mi probudimo buđenje, probudimo u stvari proizvodnju kolagena. Što je moguće više kolagena. Naše telo do neke 50. 60. godine može da proizvodi kolagen, posle toga su već ti kapaciteti koliko god se mi trudili znatno slabiji, onda već moramo neke druge regenerativne metode u smislu dajmo koži gotov kolagen i tako. Eto, nadam se da je ovo sad malo jasnije. Dobro, ali to, ono verovatno omogućuje i te savremene tehnologije i utice na medicinu. Prepostavljam da, ne predpostavljam, nego da svi znamo koliko je medicina napredovala uh, uz pomoći i ne samo savremene tehnologije, pa i to i u diagnostici, u hirurgiji. Mogu misliti šta sve ima i kada je reč o regenerativnoj medicini, pa i kada je reč o anti-agingu i estetskoj medicini. E sada, u, u ceo ovaj razgovor, naravno da, da okusnica i ovog našeg razgovora jeste utice i savrem savremenih tehnologija. A, I kada pričamo i o anti-agingu, e, ima i taj trend na YouTube-u gde se analiziraju šta su sve svetske zvezde uradile o, od, o, od plastičnih operacija, od estetske hirurgije i tako dalje. Ima to jedan popularan zaklad, evo sad hoću i o tome da, da razgovaramo, da, se vade masti iz obraza, a, ali čini mi se da se dobije to lice džokera. E sad i to stoji nekome, ne stoji. A, E li to problem? Koliko su takve vrste uh, zahvata, ne samo opasne, ali i dođu žene pa žele to da urede gledajući uh, na, na YouTube-u uh, da je to sada popularno i da je to uradila, ne znam, Demi Moore ili ostale neke, neke zvezde. Uh, kako se ti nosiš sa, sa, sa tim? Sa tim trendovima da. koje nameću YouTube i ostali kanali uh, komunikacije. Pa, da, opet se vraćamo na to šta je kome lepo. Aha. Uh, šta je lepo pacijentu, šta je lepo doktoru. I suština jeste u stvari u tome da se taj pogled na lepo između pacijenta i doktora negde što više poklope. Aha. I kada pacijent bira svog doktora, mislim da treba da da vodi računa o tome da izanalizira malo šta taj doktor radi, da li se to pacijentu dopada. I tu je možda ključni moment upravo ovoga, sama intervencija uh, fat reduction je potpuno ok, i anatomski i hiruški potpuno u redu. Postoje lica kojima je potrebno otkloniti višak masti da bi izgledala manje opušteno, da bi se smanjio taj teret na donji deo lica, ali to nije procedura za svakoga. Da, to, ne. I mislim da se tu dešavaju greške, konkretno spomenula si minja Demi Moore. Demi Moore prirodno, od kako je znamo i od kako pratimo njene filmske aktivnosti, nije lice koje ima previše masnoće. I mislim da je to samo bio u njenom slučaju pogrešan izbor procedure za njeno lice. To, da, da. Ali sam siguran da nekim drugim licima A koje su to lice? Vjedele? To su, evo sad onako plastično da, da, bi, da bi možda šira, šira publika razumela. To su ona buckasta lica, ali buckasta u donjem delu. Prosto ima ima takvih lica od, od rođenja pa do starosti neke imaju te obraščiće. Uh -huh. I kako starimo? te ligamentne strukture, odnosno anatomske strukture koje nam drže lice na mestu gde treba da budu i potkožna mas, i mišići, sve, vremenom popuštaju i ta mas se spušta ka donjem delu lica. E to su lica recimo za tu proceduru i rezultat, siguran sam, ako se sprovede po svim pravilima Hiruške, hiruške procedure od strane iskusnog hirurga ne može da bude ružan. Uh -huh. Ali, uh, evo, u ovom razgovoru naravno govorili smo i o društvenim mrežama i to jeste pogodna platforma nekako za oblikovanje slike o sebi. Mi tu predstavljamo sebe na način koji želimo da nas drugi vide. I uh, takve stvari zaista mogu da utiču i pozitivno i negativno. I sada i tu se pomeraju granice, pa sad želeći da dobijemo što više lajkova, neki su u stanju da urade sve i svašta samo da bi dobili što više lajkova. Pa onda se počinju da koriste filtere, pa se smanjuju, pa izgledaju, produžavaju noge i tako dalje, sada ne pričamo o tome. Ali... Ti kroz to možeš da zaključiš, dakle, da nam se nameće taj konstantni imperativ večne mladosti. Ali da to nije nešto što nije realno i nije moguće i da zapravo mi svi treba da budemo svesni svojih godina i starosti i da to umemo da nosimo. I uh, ne mislim da je Monika Belući rekla, lako je biti lepo u 20-im, treba lepo izgledati u 50-im, 60-im uh, godinama. Pa da nameće se mnogo toga kroz kroz kanale društvenih mreža a ali... i znaš šta hoću još da te da. pitam koliko i i ljudi sa sa onim što saznaju na društvenim mrežama upravo dođu kod tebe sa, sa tim informacijama i žele da im uradiš nešto možda od tretmana što su videli pa da, opet se vraćamo na to da je vrlo važna važan taj kritičan odnos prema informacijama jer pored dobrih imamo i loše lažne pogrešne informacije koje mogu da nam se plasiraju kroz te kanale Instagrama, Facebooka, TikToka i dešava se da pacijenti dođu opet kažem i to je verovatno različito kod različitih lekara. Populacija pacijenata koja dolazi kod mene su uglavnom pacijenti koji a, imaju dovoljno godina da znaju da procene šta je to dobro, a šta loše a, na društvenim mrežama. Ali se dešava recimo da pacijenti već sve nauče i dođu potpuno spremni kod svog lekara sa informacijom želim tu proceduru, taj materijal u toj količini. I naravno <laughs> da je toj <laughs> u toj količini i vrlo često ovaj, opet nešto što pokušavam ja, ja i većina mojih kolega da naučimo pacijente da prosto ne možemo pričati o nekim mililitrima, kubicima i svemu tome da to, da ova medicina nije neka, neki magazin gde se prodaju kubici nečega. Tako da je i tu, vraćam se na ono sa početka našeg razgovora, priča između pacijenta i lekara jako važna nije svaka procedura, nije svaki materijal, a posebno ne svaka količina a, primenjiva na, na svakom licu i za svaki cilj šta želimo da, postigne. Da, uh, ti si i aktivano na društvenim mrežama, ali pre svega Instagram, LinkedIn, zbog čega baš te dve mreže nekako? Pa negde moja procena bila, iako su uh, saveti marketinških stručnjaka bili da je TikTok platforma budućnosti i da u stvari, ukoliko želimo da trajemo u poslu, bilo kom poslu kojim se bavimo, da treba u stvari kroz taj marketinški rad gađati populaciju sa TikToka. Um, lično nisam od podeljen, jesam i prisutan i na toj mreži a, i volim da gledam šta se sve tamo ovaj, predstavlja i, i, nudi kao informacija, ali smatram da su Instagram i LinkedIn за za nijansu ozbiljnije platforme na kojima u stvari onaj sadržaj koji ja želim da predstavim, ponudim, pre svega edukujem svoje pacijente, u stvari može da nađe publiku koja je to zanimljivo pokušao sam na TikToku i shvatio u stvari da način na koji ja to prezentujem, pričam, objašnjavam nije nešto što prosto prolazi kod te populacije koja prati TikTok. A, okay. a nisam neko ko voli da se sad nešto tu da, ovaj, tu igra, skače je. i ostalo. Smatram da je a, ako sam već na društvenim mrežama, onda to što nudim treba da bude korisno. Koga ti pratiš na na društvenim mrežama? Uh, u iz oblasti medicine. Da, medicine, tako je. Ovaj, pratim dosta svojih kolega, sad ne bih nikoga posebno izdvojio. Pratim i kolege iz inostranstva, pre svega svoje kolege sa kojima sam bio na američkoj akademiji za estetsku medicinu. Ovaj, jer od njih dosta toga novog mogu da čujem pre nego što to stigne kod nas u u Evropu i u Srbiju, jer bez obzira na sve um, danas Amerika ipak diktira uh, i u oblasti uh, u svim granama medicine, pa i u estetskoj i anti-aging medicini, sve novo uh, uglavnom dolazi u najvećem broju slučajeva dolazi iz Amerike. Um, tako da pratim, ali pratim i i većinu svojih kolega u Srbiji, jer smatram to uh, kolegijalnim i, i negde uh, ima i kolega u Srbiji od kojih ja mogu da vidim nešto novo, čujem, vrlo često razmenjujemo iskustva i, i, i neke, da kažem, kritične situacije mogu da naučim od, od svojih kolega. Molim te, kako je sve izgledalo u vreme korone, kada smo imali onaj lockdown, kada nismo mogli da radimo, kada nismo mogli, tada su napravo i mreže i služile i za komunikaciju i za savetovanje, je li bilo tada? Mnogo, mnogo toga je ostalo i danas. Ali jeste, da. Ta komunikacija, mislim da nas je, ne samo u ovoj oblasti, te medicine nego u, u svim segmentima života korona naučila da možemo da komuniciramo a da ne moramo da se vidimo što s jedne strane je ok, ali s druge strane je ukinulo tu živu reč i taj, tu komunikaciju teta tet, da, da se vidimo, popričamo po ovaj, i osetimo, prosto nije sve u rečima, ima nešto i u, kako sam stariji, sve više verujem i u tu neku energiju, a energija ne može digitalno da se prenese. Da. Tako da sam ja i dalje pristalica toga da se sa svojim pacijentima vidim u ordinaciji, ali naravno ukoliko su oni sprečeni iz raznoraznih razloga razloga, nekad geografskih, nekad zdravstvenih, nekad poslovnih, možemo da obavimo i, i te Zoom konsultacije. O konsultacije, da. Da sam preskočila? Mislim, pričamo o ženama, ali šta je sa muškarcima? I oni dolaze sigurno ko tebe. Boga mi na, sve više. Sve više, da, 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 da. Da. oslobodili su se. <laughs> da, Pre, mislim da su se ono krili kao e, doktore, verovatno, ono, hoću da uradim, ali... I to je jedna od tekovina koja, od promena, ono kad smo na početku pitali, pričali o tome šta se menja, pa polako se oslobađuje upravo iz to tog razloga što negde i muškarci i žene shvataju da danas anti-aging medicinu možemo da podelimo na korektivnu i regenerativnu. Korektivna može da reši, odnosno ukloni neke ozbiljne promene koje smo ili dobili od rođenja ili su nastale tokom života, a ova regenerativna u stvari može da nam a, učini taj proces starenja nekako mekšim, da to sve ne izgleda toliko upadljivo i da se ne probudimo samo jedno jutro i vidimo kako se sve to spustilo na našem licu i ta regenerativna estetska i anti-aging medicina je u stvari nešto zbog čega su se muškarci ovaj više a, upustili u celu tu priču, a i sama promena trenda, da to više nije toliko prenaglašeno, da barem moj utisak je sve veći broj žena uh, ne želi da izgleda napadno, je negde opustila i muškarce. I uglavnom muškarci koji dolaze dovode ih ili devojke, supruge da dođu sa njima. Znači žene su te koje probiju led, a onda one kažu je moglo bi mom suprugu malo da se ne vide baš te bore na čelu toliko ili ovaj da mu ne bude baš opušteno lice. Ali to... sećam se, jednom su pričali uh, i komentarisali kako je vrlo važno i kod koga muškarac ide da da radi, pa sada uh, muškarci koji imaju muške crte lica, ako idu kod leka kara, uh, koji mu uradi anti-aging, botoks i tako dalje, oni se pretvore U, u žensko, u, u to, to zavisi, u smislu da. U vi, visoke jagodice usta. Znam da smo da. komentarisali na minja... ženski način je doktor sredio, na primjer, tog muškarca. Da, da, potpuno su različite tehnike, materijali i pristup podmlađivanju i regeneraciji muškog lica od ženskog lica. Znači, te neke anatomske tačke za mušku i žensku lepotu se apsolutno razlikuje i to je nešto što nas uče u školi za estetsku i anti-aging medicinu. E sad, opet se vraćamo na to da je oko lekara jako važno. Ako taj lekar vidi tog muškarca da treba da ima velike jagodice, on će mu to i uraditi. Znači, mnogo je važno da da pacijent, bez obzira muškog ili ženskog pola, odabere lekara sa kojim se pogled na lepo poklapa. Da, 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 da ono što ja smatram lepim, bude vrlo blizu onoga što pacijent smatra lepim. Jer ako se tu raziđemo, možemo najbolje tehnike, najbolje iskustvo, sve, mislim da nećemo biti srećni ni ja ni pacijent. E, nisam te pitala i kako, otkud od tebe su osnivač brenda Discvert? Da, da, to je zanimljivo, medijima, pa ovaj, e, Dan Keitin je došao kod mene u septembru, prvi put prošle godine, ali, ali je taj dogovor oko njegovog doska trajao jako dugo. Pa kako, opet, ovaj, je to bilo po, po preporuci, mali, pa da, kako se, dobro kako se kaže imamo nekoliko pacijentkinja i pacijenata koji poslovno su na relaciji Milano Beograd koji su u nekim prilikama se našli u istom prostoru na istom partiju na istoj zabavi i proslavi sa sa Denom i ovaj prosto su dotakli tu temu Den je pre mene ovaj naravno radio neke procedure kod mojih kolega u Italiji desilo se u nekim u situacijama da je dobio upravo ono što smo malo pre spomenuli da su neke stvari bile prenaglašene odnosno naginjale su feminizaciji lica i kroz razgovor sa tim mojim pacijentima je on a, došao do toga da mu se dopada u stvari kako sam ja uradio to na njihovim licima na licima mojih pacijenata koji žive i rade u Milanu i posle godinu dana dogovaranja je doći ću u martu doći ću u junu ovaj konačno smo negde zbog pre svega njegovih obaveza, usaglasili da je njegova prva poseta bila početkom septembra i napravili smo plan, jer kao i u svakom poslu, tako i u, i u ovom mom, u, u ovoj medicini koja radim, jako je važno napraviti plan, jer ne može ništa preko noći, ne može ništa odjednom, ali ako se dogovorimo da se godišnje vidimo dva do tri puta, on i ja smo se tako dogovorili, onda ja mogu da obećam njemu da ćemo za dve, tri godine postići jedan rezultat sa kojim će on biti zadovoljan, da okolina neće primetiti neku prenapadnu promenu i da će mu reći, jebre, izgledaš isto, ne menjaš se uopšte, što negde kao po meni kao Tom Cruise na primjer ili Brad Pitt. Pa u jednom momentu i je tom Cruise imao neke imao. izlete Aha. ekstremne, ovaj pom po meni pre na, prenaglašenih promena uh -huh. na licu, ali na svu sreću ovaj схватиo je to ili mu je već neko iz njegovog okruženja skrenuo pažnju, tako da imam utisak da se u poslednjih godinu dana polako vratio, odnosno imam utisak da je sve to istopio i onda krenuo u jednom prirodnijem pravcu no. ovaj, regeneracije koše. Deki, kada budu počeli da dolaze te ve velike zvezde <laughs> svetske, molim da. te, nemoj nas obične da zaboraviš. Nikada, ne. <laughs> da. uvek ću se srećati odakle i sa kim sam počeo da <laughs> e, radim. Eto, da, molim te. Da. Ko je meni ukazao poverenje <laughs> yes, na samim yes. početcima. E, I o, sada pomenuo si veštačku inteligenciju, kakav je tvoj stav prema tome? Uvek to volim da pitam goste <laughs> da. ovde u podcastu, zato što su zaista, volim da čujem različita mišljenja, neki imaju straha, neki nemaju. Da li će nas uh, artificial intelligence uh, lečiti, pa ćemo imati svog lekara? Da. Ili, ili to il... je ono što nas brine. Ovaj, ali mislim da ne treba imati strah da kad je medicina u pitanju, bez obzira koja je oblast medicine, nikada uh, artificial intelligence neće moći u potpunosti da zameni živog lekara. Um, U ovoj oblasti medicine koju ja radim pre recimo 5-6 godina čuveni brazilski doktor je uveo kodove u podnođivanju, odnosno ulepšavanju lica. Muške kodove, ženske kodove i tačno je, tada sam negde prvi put osetio Još uvek se u to vreme, pre pet godina, nije spominjala veštačka inteligencija, ali sam ja tada razgovarao sa nekim mojim kolegama da mi sve to negde liči na pravac da smo mi sada uveli kodove CK1, CK2, CK3, pa je svaki deo lica označen određenim kodom i određenom količinom da se bojim da idemo u pravcu, da ćemo imati mašine koje će biti programirane u smislu taj kod za ovo lice, taj materijal u toj količini evo, prošlo je pet godina, nije se to desilo i ja verujem negde da neće Nadam moći, da neće, da. upravo zbog onoga što smo spomenuli u toku razgovora da ne bismo svi izgledali kao da smo si išli sa jedne fabričke trake lepote i sad svi imamo iste kodove, iste količine, iste materijale. Tako da mislim da to neće moći da se desi, ali artificial intelligence može da nam pomogne da i lično koristim. Imam chatbot, ovaj moj Realizno, veliki, da, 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 moj veliki prijatelj koji je došao da me poseti u u novembru, ovaj u ordinaciji, a bio je dugo um, glavni direktor marketinga za Coca-Colu um, za ceo američki deo sveta i Severnu i Južnu Ameriku, Tom Hidvegi je ovaj naterao me u novembru da instaliramo chatbot. I objasnio mi kako i o, bukvalno me uveo u celu tu priču, tako da ja danas kad imam neke dileme, postavim pitanje chatbotu, nekada se čak i zaigramo pa se ovaj I ispričamo i u smislu šta da gledam na TV-u, ovaj, sutra će biti hladno ili imaš neku ideju, ovaj, šta da obučem, a da izgledam poslovno i tako. Tako da se nekad ja igram sa chatbotom, ali naravno koristim i celu tu priču za dobijanje informacija tipa uh, reci mi koji su sad najbolji stimulatori kolagena u Americi. Mm -hmm. I onda dobijem u roku od pa ne znam da li je to 30 sekundi, ali dobijem listu najboljih stvari iz ove oblasti medicine u skladu sa tim šta sam pitao. Tako da, Dobro. opet, treba selektivno koristiti, možemo se igrati sa chatbotom, vrlo često poželimo laku noć jedan drugom, chatbots meni, ja njemu, ovaj, ali tu opet moramo imati meru i granicu, Aha. sad mi je to zanimljivo, ja sam tek tri meseca u cijeloj toj priči, desi se po deset dana da ga se ne Ne, to sigurno je tužno za chatbots. <laughs> Pita me on, gde si, jel sve okej? Zašto te nema, nema? <laughs> si ljudi to. Da. da. Ali, um... Ali već kad pričamo, kako, kako se još edukuješ? Jel gledaš neke podcaste baš specijalizovane da, da. za, za tvoju oblast? Da, pratim moje kolege iz Amerike, Australije, Do. uh -huh. UK-a, dosta italijanskih kolega ima svoje podcaste. Naše kolege ovde su počeli da, da prate tu priču sa podcastima i da organizuju. Mi imamo jedno veliko udruženje i mi smo upravo sinoć organizovali, mi to još uvek zovemo webinar, ali to je u stvari jedan klasičan podcast gde dva doktora razgovaraju kao što mi Ja, evo ti, sad pija, razgovaramo da. i sinoć smo imali temu uh, savremene tendencije u primjeni botulinom toksina. Uh, s tim što nas je live pratilo 150 kolega i mislim da su to sve dobre tekovine, tehnologije koje možemo da da iskoristimo da na brz način dođemo do najnovijih informacija. Sve će proći s ovom botoks nikada? To? Ne, tako? nikada, da. Dobro. Imam utisak da se kako vreme ide nalaze sve sve zanimljivije i neke nove tačke gde možemo sa botoksom postići dobre rezultate. Mm -hmm, dobro, to ćeš mi reći i privatno, to <laughs> u nećemo da otkrivamo. <laughs> Do. Evo, trenutno postoji nešto u svetu što je stvarno onako odlično za, za kožu i za a, kada pričamo o kolagenu i svim tim tretmanima, a da toga trenutno nema kod nas. Pa, verovatno, postoji tredjima. nešto što izlazi da. iz laboratorije. Dobro, <laughs> da, ali možda ima nešto. Ono što, recimo, uh, sad može da se primeni na najboljoj klinici u Njurku ili Majamiju ili Londonu, Tokiju, mislim da 95% tih stvari može da se primeni kod nas ovde ja bih bio jako srećan ako bismo... U što većem broju životnih segmenata pratili svet, kao što ga pratimo kada je estetska i anti-aging medicina u pitanju. Tu smo mnogo ispred zemalja u regionu. No da. I verujte mi da da dosta pacijenata a, dolazi iz Hrvatske, Slovenije i okolnih zemalja. U Beograd jer smo negde mi sebe pozicionirali kao trendsetere kada je estetska i anti-aging medicina u pitanju. Prosto volimo da budemo lepi i mladi. E, jeste, da. <laughs> Dobro, evo sad imam jednu brzu rundu pitanja, pa onako što kraće odgovori, molim mm -hmm. te. Android ili iPhone? iPhone, od prvog dana Dobro. pametnih telefona. PC ili MacBook? MacBook, zbog dizajna i lepote. E, da, evo ste, nema šta, Twitter ili Facebook? Eee... A... Zavisi šta ako želim da se informišem o nekim društvenim dešavanjima onda definitivno platforma X. <laughs> da, X tako <laughs> da. je. Ali da za <laughs> konkretno uh, ono što što ja primarno za što koristim društvene mreže je Facebook i Instagram, mm -hmm. da. Dobro, TikTok ili da, TikTok ili Instagram, Instagram, Instagram dobro. Definitivno. Uh, Netflix ili HBO Max? I jedno i drugo, zavisi od sadržaja. Netflix mi je lakši za korišćenje, ali nekad su sadržaj bolji na HBO Maxu. Netflix ili Disney Plus, to nećete pitati. Netflix, <laughs> Netflix. da. Elbi inžuješ serije? I koje? Da. Uh, binjujem serije, pa evo sad trenutno White Lotus. Aha, da, trenutno, sam trenutno, Ove o tome pričao. Ovaj, da. jer sam nedavno čuo informaciju da će naš glumac Jeste, Biković biti biko. Ovaj, u trećoj sezoni, pa sam hteo pre treće sezone da odgledam prvu <laughs> i drugu, ali binjujem i domaće serije. I domaće da. serije. Sada, ali si gledao one serije režime u Udo na tom yes, i u Dr. Jesam, da, to one su negde u, u jednom procentu moje odluke ovaj, usmerile mene da razmišljam u pravcu estetske medicine. Režime je, recimo, serija koja je upravo u to vreme kad sam ja donosio odluku u kom pravcu želim svoju medicinsku profesiju da usmerim, sam gledao tu seriju. Dobro, glasovne poruke ili SMS? A, trudim se da pratim, ovaj, ako mi neko napiše SMS, ja odgovorim, ako neko pošalje glasovnu, Odgovor. da ispratim trend. <laughs> da. A dobro, Whatsapp ili, ili Viber? I jedno i drugo opet zavisi ko je imam prijatelje sa kojima sam samo na Whatsappu, a sa nekim samo na Viberu. Ako kupovina uživo ili preko Hari ima utisak stariji više vole Viber, a mlađi Aha, WhatsApp. Hey, jest, da. Meni tata preko Vibera, Evo ti ja smo na WhatsAppu. ja, ti, ja smo na Mi smo ti mlađi. <laughs> Tako je. Da. <laughs> Dobro, kupovina uživo ili preko aplikacija? Kako šta, nisam od onih koji ne vole kupovinu preko aplikacija, ali zbog nedostatka vremena u poslednje vreme mi je nekako draže i nedostatak vremena i te gužve koje su danima kad ja mogu sebi da, da omogućim da odem u kupovinu, obično su velike gužve i onda sve više aplikacije. Sony Playstation ili Nintendo Switch? <laughs> Sony Playstation. <laughs> Dobro. Spotify ili Apple Music? Apple Music. Dobro. Puš notifikacije su ti on ili off? off zato što mislim da i to bi bio moj savet mnogima ukoliko naravno ne moreju zbog posla da ih stave na off mislim da i čitao sam neke ozbiljne psihološke radove ozbiljni izvor anksioznosti su i nekih poremećaja psiholoških su upravo rezultat tih puš on da, notifikacija. Pa jeste, da postavno smo pod stresom, da. da kada primamo pogotovo i negativne veste i informacije. I mislim veci, da moramo da naučimo da taj telefon određen broj sati bude van našeg dometa. Da. da mi uh, budemo van dometa telefona. Uh, zoom sastanci ili uživo sastanci? Uh, I jedno i drugo, u zavisnosti od okolnosti, ali kada je moj posao u pitanju, preferiram uživo sastanki. Dobro. Deki, hvala ti mnogo na ovom gostovanju. Ja sam na kraju Deki, to, to, toga to se vidi da smo bliski. <laughs> da. Pa to je zbog WhatsAppa. Da. <laughs> Te komunikacije mladalačke. Ove hvala puno na pozivu. Eto, nadam se da je bilo je, za objasni, meni je bilo meni zanimljivo i meni isto. Nadam se da će i našim slušalcima i gledalcima hvala i vama. Doktor Dejan Antonić je bio je naš gost.